da se pozabavimo malo možda i ulogom Srbije. Koliko je opasno, odnosno koliko Srbije dolazi u težu situaciju sa sve većom eskalacijom krize na istok Ukrajine? Vi ste, Dušane, bili, kažem, poslanik u Savetu Evrope, imali smo sad ovaj jedan skandal oko glasanja u Savetu Evrope. Može li Srbija da u slučaju da ostane neutralna, da ostane pri ovoj poziciji, da dovede u pitanje svoje pregovore sa Evropskom unijom? Pa mislim da treba ostati u ovoj poziciji koju jesmo, da u tom smislu nema nikakvog zauzimanja strane. A ovo što ste vi rekli, ovaj skandal u glasanju Saveta Evrope, bilo bi dobro malo pročačkati da li je to glasanje u prilog sankcijama protiv Rusije i tako dalje bilo motivisano i nekim ličnim motivima oko izbora u neka tela Saveta Evrope. Ajde malo da istražimo tu ko je, za šta je izabran, pa bi onda videli zbog čega je glasano protiv Rusije.